Fogo geral. Ali, to može, baš koliko. Ništa sam pogodio kod tebe na prozor, ali ono... Snežo, gde si? Ovde. Znači hop up mi ne valja. Evo me plašiš. Pa ja ga tu dao. A mene jebe hop up tek sad provalio. Lete mi kuglice ovako. A evo ga tu pravo. Ja ovde mu prolazi, znači strašno jebote. Šta? Što? Snežo. Ha, poterali smo gi. Ja sam gore, u ovom sam se popeo. Gađajte me. Mama. Izvini. Kompas.
Čubijem sebe opet. Pogođen! U jebote, gledaj onda da se gađi! Ej, naš si se popeo to jebote! U jebote, ti si lud! Tu sam, ne idem dalje, samo da znaš. Tražim ugao. Ej, on je odošao tamo. E, znaš gde? U ćošku ovako popeo sam. Ali, nema ga. Sad je dole izgledao. Ili ima neko na prozorči tu hore? Ujebote, ti si stvarno lud! Jebem ti! Ovo su iza ćoška. Ali naravno, ja ne mogu da pogodim s ovim. Ja ću dati. To si pobegao! Pogađen! Uf, kam ubi rikošet u leđa! Brate, znaš kako boli? Drži taj pištolj. Uva, sam neprecizan. To su po dve kuglice, znaš. Viš? Da što mogu te pogodim. Možda prođemo? Pogođen!